Prijatelji kanala Gramno. Gde ste maso, stigo sam. Nastavio sam na Instagramu da ljudi pogađaju kao ko je stigo, gde sam stigo, gde odo. Niko nije pogodio, u Turskoj sam, u Antaliji, idemo u Alanju. Tu je raznorazno društvo, sad ćete vidjeti malo snimke leta i to, snimao sam sve. Gde si, Đuđe? Gde si, Esene, i ti si uzu GoPro? Ja ga trenutno samo probavam. Samo ga probavam, test vožnja, ono, znaš, kad uzmeš kola, pa prozraš, pa slupaš i onda kao jebi ga, nisam ja, znaš. Tako da valjda neću slupati, ali dobro. Uglavnom, mislim da mi je baterija prazna, tako da neću dugo dužiti ovde, ali mislim da će biti zajebancija na 7 dana. Hvala Big Blue Travelu što mi je omogućio ovo, hvala BTF organizaciji što su me poveli, carevi su veliki. I ništa, avantura može da počne 7 nezaboravnih dana. To je to, vidjet ćemo se, bit će raznih avantura i tako to, imam i GoPro, snimam na GoPro, ne na telefonu, nisam više bednik neki, sad malo znam da snimam, tako da, ajde vidimo se, ćao! Inače, ne bi bio odmor ako se ne bi dobro jelo. Sačekali su nas ovde, doček je bio kao da dolazi Tito, brate. Znači, okitili su me cvećem, mamo je pucao šampanjac. Dobili smo jagode s čokoladom, ja najviše volim da jedem jagode s čokoladom, iako i nikad to nisam jeo, ali to mi je omiljeno novo jelo, tako da. Kao bogovi smo dočekani, brate, evo ga je Miloš, kada je. Majke mi, ovo je neverovatno, ali stvarno. Evo, čekaj da se ti vidi. Vlogu, vlogception. Brate, zašto tu uvek mora neko da kaže kada se vlogu i kada dvoje vloguju? Zato što je to jedan rekao čovjek i sad da ga ispoštujemo, svi mora da ponovimo. Vlogu. Njam. Znam da nije lepo da gledate kako ja jedem, a vi ne jedete, ali je jako lepo, mislim, za mene, ali jebi ga, jednog dana ćete vi, ovako kad se ja obogatim, budem prljavo obogati, napravim jednu žurku za vas i dočekam vas, onako budete dobijete jagode u čokoladi, bit će ludnica. Evo nas u minibusu, ovde ima i tepih, i jastukiće, bence, i dekica se pokrijemo da nam ne bude hladno. Evo ga i Miloš. Čekaj, kako je žensko ime za Miloš? Milena? Milošica, Milena, HD. Miloš. Svarno što je žensko, možda Milena. Stigli smo, jeli smo, Dule vloguje isto za svoj, ja vlogujem za svoj. Da vlogujem, morate zajedno. Ajde. Ajde ti gledaj u moju kameru, ja ću tvoju. Kako je vrh vloga, brate. Kako je ovo čudno, to. Ali pošalješ ovaj snijeg, podarimo kus klinga. Evo ga i Tila. Evo nas ovde. Baš smo smarači, ali ovde je jako lepo i nekako imam utisak kao da bi trebao to da podelim malo s vama. Kad već ne možete budete, možete da uživate gledajući mene. Tako je. To vam je čak i bolje. Čak i bolje nego da ste tu, realno. Jer ja sam to iskusnio, ako nešto ne valja, ja ću vam reći i onda vi ne morate se cimate bez veze dolaziti. Tako da, uglavnom sad idemo na plažu, prvi put ćemo se bršuti u moru ove godine. I ja se da je voda topla, nadam se da nema ježeva, nadam se da nema hobotnica, sipa, morskih raža, ajkula i tako nečega. Ja ako vidim nešto od toga... Uzao sam kremicu za sunče pa ću lepo da se namažem. Se prima, znači ono, ako nešto nisi rekao dobro u tom vlogu, sve ću da kažem, a? Možeš da ponoviš, tako da si ja nadam da nema ti sipa. Inače, jedina stvar koja mi fali jeste Simana da mi namaže kremu onako na leđa lepo, da mi istrlja, ali dobro. Milce! A gledajte ovo, kako ovo izgleda. GoPro, stop recording. Moj nije stao, haha, moj je bolji. Vidi se vam obala, je li ono Kipar tamo preko puta? Nema šanse, Kipar je tu levo, ali dobro. Evo je plaža. Evo ga i more! Gledajte, imamo ovu neku kuće. Šta? Ima VIP plaža, izgleda za nas specijalna. Ajde VIP. Ipak smo promenili plažu, ovo je VIP deo. To znači kada se nema zašto? Ovde ima mnogo manje ljudi, manje gužva. Vrlo se lepše kupati. Eno ga Miloš SD. Izgleda kao Mitch Buchanan iz Baywatcha iz mlađih dana.
A ovdje je pesak lepši, brat. Mada su talasi ovdje čini mi se malo veći. Idem da utrčim u papučama. Ja vidio neko kamenje, neka staza. More izgleda malo prljavo, zamuljeno, ali od pecka inače. Jako je plavo kad se gleda iz aviona. Što ste mogli vidjeti. Vidim da li je ladna voda, ček. Da li je ladna voda? Pa! Pa onako sveže. Sveže, boga mi. Boga mi je sveže. Čekaj, idemo, šta je ovo, neki džakovi? Poplave. Pazi ovu foru. Šta je? Imam mnogo kamenja. Treba se baciš u vodu, a ne da hodaš. Nemoj da se bacaš u vodu, kamenja, da ja sad sam osim isek prsta. A jo. Kako si ga isekao, tačno? Pa kako sam stao na kamen, spustio se dole, znaš, kada sam padam i na kamen, svi su ošli. Zato su stavili ovo... Sve. Da, vidim. Onda bukvalno ideš po ovim džakovima pa se ubaciš u vodu. Možda promo sa one strane, a? Jao, neko ostavio papuče. Jao, na njima piše Kito. Jao, takve papuče imaju, samo se kupe kod nas. Inače, baš je prelep pogled. Inače, odustali smo od mora, pošto se Miloš SD isekao i nogu i ruku kako je ušao u plažu, neko jako oštro kamenje. A tako da pazite na to. Tako je, ali postoji neki dokovi ovdje sa koji možda se siđe u more, ono odmah duboko da se pliva. Međutim, sad je nešto zatvoreno, nešto rade ili nešto država, tako da ćemo se kupati u moru posle. A sad idemo u jedno 300 bazena, jedan ste već vidjeti. Sad ne znam, jesu oni u tom bazenu ili su nekom drugom? U našem bazenu, imamo naš lični bazen, tako da... Kupat ćemo se tamo. Ništa, javimo se iz vode da vam kaže kad se namažemo onako lepo. I vlaža kad budem i masa. Kupo ono kremu. Ćao. Inače, uživancilo u bazenu. Imamo i kamericu koja ide pod vodu. Sad je dule izvod. Sad... Ne mogu da sušim kosu, ne mogu. Treba da budemo sledom u 40. Hashtag popular na Instagramuša. Šta to kaciš, Cile? Ko su ti ekstra cool i mega zanimljivi ljudi? Kako je dobro? Deluju kao da se ekstra zabavljaju i da su mnogo interesantni. Ja mislim da jesu. A, Cile, kako namještaš? A, la, gledaj. Kao u onom tutorialu, kako namestiti Instagram filtere. Da, nije tako, ali... Ali iz kola znam nešto tako. Da. Inače, sad sam se ode da gledam Cile. Sad sam se ode da gledam Cileta. Ajde imamo kako ja izgledam, znači imamo ovu tranziciju. Nije loše, nije loše. Dođete u rajsku Tursku, uživate u čarima mora. Međutim, neki ljudi svo vreme svoje provode na Instagramu. Ne. Sve vrijeme svoje provode na Instagramu. Sve vrijeme. A također, ne znam da ste primetili, rekao je uživati u čarima mora, a čovjek se kupa u bazenu. Guilty as charge. Pogledaj opis. Inače, ostao sam vam dužan priču. Otkud ja koji đavo ovdje, što ja radim na moru, gdje je Simana i tako to. Tako da, ispalo je neplanirano skroz. Zadnja, bukvalno dva dana, bila je konferencija za
novinare povodom Bakantiju Festa. Jednostavno dobio sam ponudu koju nisam mogao da odbijem. Da li hoćeš na more za dva dana u Tursku, sve plaćeno, all inclusive, bakaćenje, bazeni, plaža i tako to, put avionom neko tamo. Ovaj, da se njakam po busu 20 sati. Šta? Reku, mislit će da youtuberi dobijaju sve. Da, mislit će da youtuberi dobijaju sve. Uglavnom, jedna divna firma koja se zove Big Blue je sponsor Bakantiju festivala i oni organizuju ove ture redovno za, da kažem, neke javne ličnosti, influencere i tako to. I pošto da sada youtuberi nikad nisu bili, ajde, ove godine red je da se pokaže ko je najbolji, ko ima najviše influensa, čiji rič je najveći i tako to, tako da smo otišli mi. Nema nas puno, nažalost. Ali nas ima sasvim dovoljno i bit ćemo tu 7 dana i promenit ćemo više hotela, znači nismo ovde non stop, nego sad smo u jednom, pa za 2 dana idemo u drugi, pa za 2 dana idemo u treći i tako. Uglavnom biće zanimljivo, biće ludo, biće nezaboravno, šta najbitnije, možda se jede i pije koliko god ti duša hoće. Ja jesam mršav, ali da pojedem, pojedem. Ekipo, evo pravog testa za GoPro. Nalazimo se u onom isto bazenu, ali na noćnom kupanju. Sve je plavo. Evo vašeg omiljenog. Omiljeni youtuber, legendary igrač i najbolji igrač u mojoj zgradi. Kidanje. Cile, ajde, begaj, ja ću malo da zarunimo. Malo da zarunimo.